teleoptika, tako da ga nazovemo, nemam pojma, Messi i Vujić, Perjanik i Messi, bro. Neverovatno. Nemaš misli kombinaciju. E, fenomenalno. Ovaj, kako se osjećate sad ovaj aprilski Beograd, proleće, ovih 4 stepena, sneg, kiša? Prije svega dobrodošao u našu sobu. E, hvala puno. Pozdravimo i publiku tamo koja leži. Ne. Slobodana, Slobodana Uroševića i Šekića. Šekić, pa. Boga mi, lepo su voli. Lijepo. Oni vole samo iz publike to tako, oni vole da pričaju put. A sad kako se navikavamo na proljeće, pa ne znam. Evo, prije dva dana je bilo 25 stepeni, danas je 4 stepena. Hladno, dobro. Što da kažem. Sam već, ja se čuješ svojima kako u Crnoj Gori tamo, lepše isto, vreme, isto vreme. Ne, isto kiša je ovako ružno. Kad je ovdje lijepo i tamo je lijepo, otprilike i to je to. Pa dobro, Messi ti? Pa, katastrofa. Pa to je jedno, pa naravno. Reci mi, vidio sam da koliko posto Partizana, igrača Partizana je tetovirano? Ti imaš zanimljive tetovaže, imaš? Da, imam tri. Tri? Jokera, Harley Quinn i Kart. Harley Quinn, opa. A Kart je zašto? Pa to su mi inicijali. Od moje porodice, Čale, Keva i dve sestre. Lepo. Na kartu. Lepo. Ujke, imaš ti neki tetovaž? Ja nemam ni jednu. Nemam ni jednu. Čekaš dete pa ćeš onda? Ne. Nemam ni jednu. Nisam razmišljao o tome, ali imam jednu priču strašnu za mog jednog dobrog druga. Neću da ga imenujem. Ima strašnu tetovažu, ja. Mnogo dobru, ali na eksplicitnom mjestu. Da. Ali neću to da nisam izdao nikad. Nikad nisam izdao. Nije slon ili Pinokio. Ne. To je stvarno, ja mislim da to u životu svome nisi vidio, ali šanse, pred kamerama ne smijemo to da otkrivamo, tako da... Dobro, obećavate mi da ću vidjeti posle. Pa posle emisije, ja ću da insistiram da vidiš. A nije Šekić. Dobro. E, sad pogađaj. Okay. Evo, danas smo dođe neka sreda, nešto, juče je bila Liga šampiona. Gledaju fudbaleri Ligu šampiona, ono, ili im je dosta fudbala? Ko je u 16? Pa gledamo. Amut. Ja sam gledao PSG sinoć. Navijao sam za njih, ali izgubili su, ali srećom prošli su dalje. Šta misliš o Neymaru? Meni je on tragičar bio juče. Pa, imao je puno šansi, on je stvarao taj višak određen, nije postigao gol, ali možda mi se ne sviđa samo ono što vrlo lako pada u te duele i to i traži non stop faul, ali nije peri, klasa je, nije. Ali klasa je ozbiljna klasa. Messi, si gledati u utakmici nam je dosta svega. Pa ja iskreno ono, to Liga šampioni, to da, ovo ostalo, i nas naravno. Ovo što pitam, sretne tako neke klinice koji se bave futbolom, treniraju, pitam jeste gledali Majaka, mene to ne interesuje. Znači, ima dosta, da. Uz neku priču smo došli, vidimo da li profesionalni futboleri gledaju te neke utakmice, da li komentarišu. Imate neku grupu na WhatsAppu gde ste svi, pa kao komentarišete fudbal, šaljete slike eksplicitnih tetovaža. Pa ne. Imamo ovu grupu ovdje u Partizani, to je samo vezano za trening i tako nešto, kad je neka šala aktuelna ili nešto, onda se tu šalje. A ovako nešto da komentarišem u utakmici, to ne. Dobro, okej, okay. Ništa. Moram da se vratim na derbi. Majke mi, ne znam, bio sam gore u loži, prenosili smo utakmicu. Imamo tipičan prenos, ja kao grobar i moj kum kao cigan. I ovo je atipičan je prenos, totalno. Međutim, neko se radovao, neko je bio tužan. Ja sam bio tužan, nije bitno, bilo je, pa ja mislim, 8000 novinara crveno-belih tamo. Ja mislim da sam bio jedini grobar novinar u tom nekom momentu. Posle nekih, ne znam koliko derbija oni su dobili, neki vaš utisak, osjećaj, mogli smo, imali smo, ali jedna lopta, jedna presuda, jedna, ne znam. Aj tip. A meni je... Aj tip, prvi... i tebe će mesi. A ne, nego on je akter bio, pa ja nisam. Meni je prvi derbi, teško mi je baš pao poraz, jer nisam zamišljao to tako da ću da počnem sa tim derbima, da ću da prvi izgubim. Ali onako, posle onog prvog poluvremena, pa lično neko moje mišljenje, mislio sam da teško možemo da primimo gol, da nas nešto nadigraju, neku akciju da nam odrade. Jedino onako kako smo... Pa nisu ni nadigrali. Pa jedino onako kako smo i primili gol. Ostaje žal, ali što da se radi, to je fudbal. Valjda smo izvukli pouke iz tog meča. Moram da pitam još nešto, u principu kad kažem tamo da idem na teleoptik, da idem, onda mi tako ljudi šalju neka pitanja, ono što narod pita, uglavnom ništa nismo sad tu nešto klasifikovali, ovo je dobro, nije dobro, nego jednostavno su normalna pitanja. Evo, tvoj prvi derbi kao, pa moram njega mesi pošto... Naravno, to je posto. Kolika je ta volja, čežnja, ne znam, želja veća nego na ostalim utakmicama, da li je to istina?
Da li je derbi stvarno toliko druga utakmica sad, kako doživljate, kako igrate derbi bez navijača? Pa i to je dobro pitanje. Da kažem prvo, moj prvi derbi jeste različite su utakmice, nije ista utakmica, recimo neću nikoga da omalovažavam, jasno što je, nego protiv neke druge ekipe i protiv Zvijezde. Jer eto i to što se sve pre derbi i ta da se pumpa u medijima i tenzije i sve ovo ono i borimo se i mi i oni za titulu i mali detalji odlučuju takav meč i mi nismo imali sreće, ali što da kažem drugo, teško je, teško je da se izgubi. Jeste teško, pa poenta, naravno, rekao si sam, postoji neka razlika da recimo noć pre derbi, da li si razmišljao da li ćeš biti starter, da li si razmišljao da daš gol, ti evo počeo si da daješ golove, imaš sve si opasniji, ono kako glavom naciljaš, sve ide u gol, samo što gol nam brani. Da. Pa, razmišljaš, mislim, to bi bilo baš ono... Da li si legao opuštenije nego kao pred, ne znam, neku utakmicu? Ne, no jedva sam čekao da počne utakmica, ako mi vjeruješ. Jer ono je u šest je počelo, onda taj dan je toliko bio dug za mene i neka pozitivna trema, jer opet nije mala stvar, ja znam odakle sam došao i igrati derbi, Partizan Zvijezda, razumijem? Da, dobro, jedan od najvećih hrvatskih derbi. Tako je. I onda i da sam postigao gol, mislim, nisam imao neku šansu na derbiju, ali što znam. Ali eto, jeste i teško je to što se igra bez navijača i priželjkivao sam da bude prisustvo navijača, ali opet... Pa bilo je, ali... Pa bilo je, ali... slabo su nas vriđali. Da, pa znam, Stojk je bio hendikepu, to je... O, da, nije bilo da su malo jače vriđali, možda bi bilo... Možda bi bolje bilo, da. Messi, morate ja pitam, ti jesi debitovao nekad? Bilo kad? Ma ne moraš mene, ja sam samo... Ne, pa ja sam nebitan, brate. Kako si nebitan, brate? Zašto? Sad. Čega tako? Pa jesam, igrao sam prošle godine, sam se povredio sam prednji ukršten i sad se polako vraćam, prošlo je sedam meseci, se oporavljam, sad sam krenuo polako s ekipom, vraćam se, povredio se protiv Spartaka, odigrao se, ja mislim, oko 9 utakmica sve ukupno, ulazio sam tipa 15-20 minuta svaku i protiv Spartaka pred derbi sam se povredio i evo sad se vraćam polako. Recim, koliko ti je teško, koliko misliš da bi možda više doprineo da si igrao derbi ili neku utakmicu pre povrede, kada gledaš derbi sa klupe ili kada gledaš derbi sa tribine ili na TV-u, nemam pojma, kako je uzbuđenje kod vas koji niste akteri te utakmice? Pa veliko. Ja nemam, mislim, meni je želja da isto da odigram derbi, ne mogu da zamislim kakav to će, i baš zašto sam deo ekipe i ja to kad gledam, dobro, na stadionu ne pričam, a sad sam ovaj gledao, na primjer, preko TV-a, pa mi je uzbuđenje ogromno. I to je, ne može se poredi s jednom drugom utakmicom, to je derbi, to svi znamo šta je derbi i to je to. Ja vam želim. Sami nadima ti kažeš. Messi, pa ne, pa što... A ovo prvo što si me pitao, mislim da ne bi ništa doprinuo ekipi pre povrede, pošto ništa nisam radio. A sad, posle ove povrede, mislim da ako bude, da, ako bude sve kako treba, da ću doprineti dosta Partizanu i ekipi. Ja vam želim stvarno da odigrate derbi pred publikom, želim nama kao publici da dođemo da bodrimo svoj klub, naravno, Partizan. Da osetite to što mi osjećamo kada smo na tribini i kada prenosimo utakmicu, i kao prenos utakmice je neverovatna stvar, pogotovo to što radimo, taj atipičan prenos, tu se nema laži, ne skrivamo ništa, ne skrivamo emocije, mislim, ovo mi je kum, dečko koji vozi sa mnom, mi se idemo do koski kao da je borba na teren. Još jedna stvar, koliko vam fale navijači u bilo kojoj utakmici, sad stavimo derbi sa strane, koliko bi više bolje igrali, da li mislite da bi više dali sebe na terenu? Pa eto, sad evo da se nadovežem na to, mi smo... Mislim da neko šalje poruke, čekaj, se dobro, jesu? Mi smo pričali baš da kad ja postignem gol, ja nemam da ga proslavim. Nemam neko slavlje određeno, to kaže publika ovamo što je iza kamera. I onda sad iz tog razloga, eto, pa kad bi bili možda navijači, možda bi otišao tamo i možda bi lakše sve išlo to slavlje posle gola. Tako da fale, naravno da fale. Koliko si postigao do sada? 3 u prvenstvu, 1 u kupu. No, da se nastavi to u finalu kupa, daš 2 glavom. Da će Bog, ja se nadam. Će uporaviti do finala? Pa,
Hoću, trebalo bi da, sad sam krenuo polako s ekipom, kroz nekih nedelju, nedelju i po dana bi već trebalo da mogu da odigram i utakmicu, tako da hoću. Šta vas dvojica radite kada niste na treningu, kada nemate obaveze sa klubom, sa reprezentacijom, sa ne znam šta... Nemoj to pitanje. Pa dobro, što ne... Uopšteno. Uopšteno. Gde si smešten? Nisi smešten ovde, smešten nisam, si da, do Vračara? Ne, ne, nisam nisi. Naravno. Bio sam prve pola godine, pa sam ovaj... Vračarski historikal, to je glavni grad Crne Gore. Tako je, tako je. Daleko mi je bit. Samo ga da ono gužu podesno. A gde si sad sam? Sad sam... Kraj. Kako se kaže ono, čekaj, blokovi. A blok? Kod deo. On ne zna ni gde živi. A, u blokovima, dobro, da, okej. Okay. Dobro, sad ti je bliži, gde si ti mjesto? Ja sam na Zvezdari, učiteljsko naselje, kod Avi Park. Dobro, tebi treba dođeš do ovde. Treba dosta, da. Ne znam što, jel gledate neke filmove, kako se, kako provodite slobodno vreme sad, barem u ovo vreme korone, da nema korone, znam, bili bi splavovi, znam, tu. Ovaj, ba ništa, ja sa ovom publikom, što iza kamera, s njihovim ženama, pođemo, prošetamo, popijemo kafu, ođe kad dođemo, aktuelan je PUBG, tu smo u ekipi. To je neverovatno, svi igrate PUBG. PUBG. Čekaj, dobar igrač, čak je zadužen za... Medicinu, tako. Rajko je onako isto dobar igrač, a ja sam tu kao vođa i najbolji da me slušaju. A ja, ti si perjanik, tako te... Tako je perjanik, ja slušaju. Tvoji su potomci, kako veše, kralj Nikola, pa... Pa ne, ta se sašalio sa nečem. Ne, pa nemoj sad tako, pa mora malo istorija. Sad priča, pa ne možemo, možda ja lažem. A mora malo. Nema veze, nije bito, ali lepo zvuči, znaš. Pa to je to, malo da napravim priču po sebi. Ja, generalno ništa ne radim. Ono, odem da kući. Ništa, bukvalno, ništa. Ne, ono, ne, znači, ne radiš ništa u klubu, ne radiš u životu. Gleja. Jeste oženjeni? Ja sam vjeren. Imam vjerenicu. To znači, jesam, ali isto ništa ozbiljno. Nemoj tako, nemoj. Ozbiljno. Ne, pitan se. Imam kuću posle ovoga. Šalim se. Ja imam devojku. Devojku. Da. A, jel, verenica Crna Gora ili odavde? Odavde. A, dobro znak? I Sremčice. Oooo. Mora, kuća, garan. Kuća. Pa ti... Če ćeš ljepše, jel? Ništa, majke, Sremčica, železnik Milina. Tako je. Nema šta, jesi kuća ili sam? Sada okreni priču malo kao... Nije ovo ozbiljno. Ne, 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 Vatromet sam napravio i to je za novu godinu bilo na Žabljaku. O, pa gdje bi drugo? Gdje bi, sada ne... Ništa, sve okej. Sve okej, znači ono... Ja poštem to. Nije uopšte lako, ali sam smogao snage. Ti si perjanik čovjek, vidi se na terenu, jedan borac veliki. Šta ti bilo teško, zaprosiš devojku, stvari da je veriš. Ja sam s devojkom u stanu i on... I ništa ne vidim. Kao sad što je bleja s popom, tako bleja s devojkom. Dobro, ništa specijalno. Ja planiraš nešto? Pa, planiram uskoro nešto. A kako ona kaže? Aha, da. Znači taj on će da planira kad ona kaže. Nije, nije, ja se sve pričam. Samo lagano, ti ništa ne radiš, ništa sve s devojkom bleja. Pa da, bleja s devojkom i to je to. Baš ništa, stvarno. Ono malo prošetam, evo desu, ništa. Odličan je cimer, on je tu sa mnom i sa Rajkom. Pa to je divno. Ima neke priče, zaista... Kakve priče? Slovačke priče? Pa mislim da su čak i lovačka. Kako tišina, mislim, komu ne, on ne vjeruje u tu priču. Možeš neku priču podeliš sa nama, molim te. Možeš. Ma lupa, on lupa. Da, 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 da. Koju? Šale, priča. Lovo. Nema, nema, nisu te priče za kameru. To. Da, da. Ima nešto ne, da je za kameru ovde? A, nema, nema. Sam verit, be, to, to. Ništa, nema nikakvih nije... tajni iz karantina. Ma ne, pa, ne. Uvijek sam ja čak i u kriv kad ga nokuju na parčik. A dobro, ja vidim da ti... A on trči, znači... Ti si ozbiljan krivan za sve. Za sve, za sve što se desilo. Dobro, je li ima neka anegdota? Kom je ovde, koga najviše jašete od kolega? Koga najviše volite da zezate, da mu neke smicalice pravite? Pa, Laki, mali, Pavlović. Mislim, njega nije da ga zezam, nego njega najviše ono volimo da... Namešta. Ma, takav je, takav je. Takav je, da. Ima takvu priču i što zna. Ja da je sve što kaže smiješno. Smešno. A dobro to. Ište, iz njega ćemo jedan put da zovemo da vidimo šta je, šta mu smeta, zašto ga zadirkujete. To je ta priča. Dobro. A, neki film za preporuku, šta gledate ti, Verenica, kad odete u bioskop? Što mi Verenica kaže? Vjeruj mi da se ne pita tu.
Ništa se tu ne pitam ja, kako ona kaže. Teški sagovornici. Teški, pa sad ti kaže, ja film neki... Rambo. Rambo. Kaže nešto romantično i to, pa sad da gledam. Čekaj, tjera te trebaš da gledaš Rambo? Ne, ne, nego romantično, a ja ti kažem moj film koji... Rambo? Da. Jesi gledao sva tri dela? Sva tri. Dobro, znaš, ti izašli novi isto sada. Nisam pratio. Pa ja generalno volim da gledam, pošto je Bleja, volim da gledam filmove i ono, ne znam. Preporučio bi juče, sam primjer gledao Kockar. Gambler se zove film. Neko, taj bi film preporučio. Neko je povezan isto povezan sa familijom. Sa kartama, da. Jel ovo igraš kap? Pa slabo. Šta najslabije igraš? Pokir. Hold'em ili... Pa dobro, si uzao neka pare, samo ili samo... Pa nikad, volim da gubim pare. Ti si jedan gospodin. Ja bih digao s tobom, što nije problem. Dobro, ne ozbiljno, jesi kockaš inače u životu, ne sa kartama, ne mislim na mašinama, nego kao idem da probam, ne znam šta te čekam. Ma ne, šalim se ja malo, baš stvarno ne kocka se karte, sam nisam istetuirao zbog toga, nego zbog džokera i ide uz džokera karte i tako dalje, a što se tiče kockanja, stvarno se ne kockam, ono sad se malo šalio. Ne, nisam mislio na karte, mislio sam u životu, ono, znaš, neka nepredvidiva situacija, sreća prati hrabre, ma iskockam se, šta me briga, to ću da probam. Ma jok, to ne. Ništa, sve ne, na sigurici. Sve da promišljam, da. Dakle, uvijek po tom pitanju. E, ja sam ono više glavom kroz zid, kad nešto zacrtam i tako, kad mislim da je to tako, pa ja idem, pa... A šta si kroz zid? Lav. Lav, a ti? Škorpija. Ko si goviš? Šalak. Mogu biti. Da, dobro, hvala. Dolaziš ovdje često? Ja, svakim, baš sam ti rekao. Nešto sam poznat. Primetio sam te, znaš? Da. Ne znam, gotovo je, nema dobro. Dobro, nema veze, to je to u principu. Neki plan za budućnost, vezano za Partizan, koliko si ovdje još? Pa ja iskreno volio bih da ostanem, ovdje mi je stvarno lijepo i imam želju da osvojim titulu sa Partizanom, tako sad... Isto, što ti želi, želim ti ja, eto. Tako. Hvala puno, nadam se, sigurno i sljedeće godine sam tu, tako da su mi misli okrenute ka Partizanu. Ako Bog da, sljedeće godine bit će barem dva, možda i više derbija sa publikom, nadamo se. Ovo, ima sad neka... Tendencije nešto pričaju da će puštati polako na stadione. Vidim Rusija, ono, nema nikakvih problema, svi koji su vakcinisani, da se što sad. I baš bi volio da dođemo da čujete taj huk bez vezanja kad je derbi. Da vam damo gas i da osvojite sljedeće godine titulu, pošto ove godine ne znam šta ćemo da radimo. Teško je ove godine. Nema veze. Nigde, gde idemo sad? Liga, konferencija, ili tako nešto? Da. Je se zna ko to igra? Koji su to klubovi, isto nešto? Da, nešto su ovamo na ove portale izašlo prije neki dan. Ja, u drugom smo šeširu kao, a ne znam sad koji su ono ekipe bile, ja ne mogu... Može publika da obaci? Ne znam nešto, ili Ostende, ili ako bi se sad u ovom trenutku završila prvenstva, kao bio Ostende, ne znam, ili Molde, ili tako nešto. Dobro, to su okej, okay, šta? Zapamtio. Jel može odatle kao nešto se napravi? Ja ne znam nikakve pravila što se tiče toga, odatle recimo da osvojimo to, što je mislim realno. Kako sada igramo, da se ode možda u neki veći, viši rang ili, ne znam, Liga Evrope, Liga Šampiona. Ne znam to kako. Dobro, protiv Radničkog je konstantno, pritisak, napad. Znaš, baš jedan lep futbol, totalni futbol Partizana, lepo za oko gledati, još tamo kad budu svi imali arenu, bit će se pošto ne možemo pogledamo nigde ništa. Da. To je to, reprezentativni, tebe sam ostavio za kraj, pošto ti ništa ne veriš. Pa da, ništa. Ništa ne pričam, hoću to da pričam o kartama i o životu. Da se ne vratiš. Ne znam, a neki reprezentativni planovi, kako dalje, šta dalje? Pa dobro, mi smo generalno, da kažem, dobro krenuli ove kvalifikacije, eto, osvojili na startu dvije pobjede i taj nesrećan, rekao bih, poraz od Norveške, jer smo imali u tom drugom poluvremenu par izglednih šansi nismo realizovali, tako da sad nas očekuju dva teška gostovanja u Turskoj i Holandiji. Sad nešto da prognoziram nije korektno, ali vidjet ćemo. Turska igra dobro, Holandija, to možete da otresete lagano. Pa. Mislim kao gledao sam ih tu nešto.
Samo da dođemo svi zdravi i vidit ćemo što će biti. Ma bit će to dobro, da. To je nešto tamo. Samo mi da završimo ovo naše mi i da se sve što treba što se tiče drugog mesta smo obezbedili. Ta Liga konferencija, to je u principu to. Kakvi su tvoji planovi s Partizanom? Da se pa, vratiš, da se vratim, da bude sve kako treba i... Ne znam, meni... Na koje igraš ti inače? Krilo. Krilo? Da. Messi. Desno, levo? Desno. Ali bi mogo da igraš levo? Pa mogu bi. Znači, kockaš se. Hvala sam nekako da izlučim informaciju. Tako da, samo ti želim brzo oporavak i da se vratiš i da ovaj... Ne znam, obojice u derbiju date go. Možda već u kupu. Daće Bog. Daće Bog. Da, idemo sad u Vojvodini, tako jeste? Da, da. U kupu, da. To se igra sad nešto sledeće nije? Da, sad u sredu. U sredu. Sredu i onda 25. maja na dan mladosti, vi ste mladi ljudi, treba pobediti. A jeste žeba domaćinstvo ili se zna ko je domaćin? Vojvodin. Ne, za Vojvodin, mislim sam do finale. Ne zna se ko je domaćin, jel? Kako bi ja volao sa Šekom da pričam, on je jedan mudrac. Majke mi, to... Ja bih volio da pričam s njim. Ti da pričaš ili ja? Ne, nego ti. A ja da gledam isto. Da, bit će to dosta dobre publike. E, momci, što se ovo onako na brzinu, kratko, fino, da vas više ne zadržavam. Mnogo mi drago sam podelio neke priče sa vama, to jest vi sa nama. Ovaj... Stvarno želim sve najlepše, imate pozdrav s igrobara, ali bukvalno s igrobara. Ono sve to ostanete zdravi, da dobiješ dete, da se oženiš što pre, da se veriš, pa onda da se oženiš. Mislim, imaš profesora koji će ti objasniti kako to ide, kada pališ vatromet, gde da voliš, da će biti žavljak ili nego. Tako je, tako je. E sad samo mi reci plan, živeći ćete u bloku ili u Sremčici? U bloku. Nije još, nisam sličan na tu temu, ali ja mislim da je u boku. Hvala puno. Moram neki vidjeti. E, da, vidite za kraj, to nam je novo neko pravilo bilo od vas. To baš ne. Jedan, neki, možete zajedno po pola. Ti počneš on. A jesi upoznan, sam mi kaže Boba Cegera. Kako ne? A da, Boba Cegera. Boba Cegera, ovaj, meni su se idu, evo. Radio sam u Podgorici, sačekali su me kod Zdravka Čolića, Boba Cegera, majke mi, znaš kako sam se... Da, nisam, sam imaš neki listi na brzo. Baš nemam. Baš nema ništa. Jel imaš nešto, brate? Ništa, brate. Baš ništa. Da. Lekaj, daj neki. Pa daj, baš sam nešto razmišljao prije na što si došao. Samo tebi smeš. Bobo je ispričao onu priču, ne znam da sad je rekao da je to istina, na Cetin je fudbaler mali, otac ga je tri put pravio veštačka oplodnja, tek četvrti put. Uspela, zadužio se negde u nekoj banci, vamo namo i Lovče, ne znam s kim igrao. Lovče Cetin i nekoga je pokocio i rekao, nemoj, nisam ga još ne shvatio. Ne, njega nisam ga još. Nema ni veze. Ljubim vas, brat, vidimo se. Idem ja do Holandera da vidim šta radi Burazir, kako se našao u Beogradu i to je to. Ćao. Ćao.